U Evropi vremenska kataklizma. Poplave Nemačkoj odneli više od 80 života. Zbog obilnih kiša srušilo se nekoliko kuća. Slična situacija je i u Holandiji, u Belgiji i u Švajcarskoj. Da li će ovaj talas stići i u Srbiju? Šta se dešava sa vremenom, to zna profesor dr. Vladimir Đurđević. On je klimatolog i ujedno i gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. Šta se dešava u stvari sa vremenom na starom kontinentu? Veliko nevreme, znači Nemačka, Belgija, Holandija, Švajcarska. Mnogo ljudi je stradalo, imovina je stradala, upalio se crveni meteoalarm. Šta je posledica? Vreme je trenutno zbog klimatskih promjena malo agresivnije i malo, da kažem, intenzivnije nego što je bilo pre, posebno kada pričamo o olujama. Tako da mi trenutno danas otprilike vidimo ono što je najavljivano godinama unazad, da ćemo imati sve više problema s ovakvim stvarima. Konkretan razlog za ovo što se desilo ima veze, da kažem, malo i sa nama, zato što iz našeg područja dugo bio taj pojas visokog pritiska. Dobro. Cikloni su pokušavali da uđu, cikloni su ti cirkulacioni sistemi koji donose kišu. I visokog pritiska mislite na ovo što nam je bilo mnogo toplo, jednostavnije. Jeste, da, ti sistemi visokog pritiska obično kada se pozicionira na nekom mjestu donose vedro vreme, toplo sa slabim vetrom i tako dalje, ali ako dugo stoje na nekom mjestu, onda oni blokiraju prolaz ciklonima koji donose, da kažem, vreme koje je prijatnije i možda sa padovinama i tako dalje. Tako da iz Evropu je tipično da ti cirkulacioni sistemi koji zovemo ciklonima se formiraju negdje za Atlantika i onda polako ulaze preko zapadne Evrope i dođu do nas, donesu nam kišu i nastave dalje. Kada imamo ovakvu situaciju da jako dugo ostaje polje visokog pritiska iznad istočne Evrope, onda cikloni ne mogu da prođu i na neki način stvara se kao neka vrsta pritiska između te oblasti gde je taj topao vazduh i visok pritiska i ovog pojasa padavina koji želi da kažem da nekako uđe na kontinent, tako da se pravi veliki gradijenti i u tim velikim gradijentima temperaturim nastaju ti olujni oblaci kada za kratko vreme možete da imate veliku količinu padavina. S druge strane, znamo da je danas planeta toplija zato što se klima promenila i takva toplija planeta favorizuje ovakve događaje. Jedan od razloga je taj zato što kad imate topliju planetu za jedan stepen, vi u vazduhu imate otprilike u proseku 7% više vodene pare, a vodena para je glavno gorivo iz koga nastaju oluje i iz koga se formira kiša. Tako da u principu klimatologe ovakve situacije ne čude, najavljivano i u prošlosti da će se to dešavati i ono što je loše bit će toga verovatno još više u budućnosti. I sad ja kad vas slušam, sve je to jasno kako se to desilo i očekivano je bilo, ali sa druge strane, mi nismo videli da je izdato neko upozorenje. Jeste, bilo je upozorenje, verovatno, u tim zemljama. Ja sam pratio bio prognozu nekoliko dana zadnjih vrlo pažljivo, zato što meni je interesovalo kada ćemo mi dobiti kišu, jer smo jako dugo bili bez kiše, bili smo jedno 4 nedelje i trenutno je poljoprivreda pod velikim pritiskom u Srbiji, tako da sam malo iz radoznalosti, a malo iz nekih, da kažem, zahteva od nekih prijatelji i kolega koje se bavio poljoprivredom, sam pratio da vidim kada će konačno kiša kod nas doći i video sam baš još pre nekoliko dana da će verovatno biti problema i u Nemačkoj, i u Švajcarskoj, i u Belgiji. Što se ljudi nisu sklonili? Pa znate kako, to su situacije koje su teške za menadžerisanje u smislu spašavanja ljudi, zato što se neki put stvari toliko brzo dese da je nemoguće intervenisati. Znači, vi ste mogli potencijalno možda dan pre toga da kažem, evakuišete ljude, ali to je isto pitanje. Ljudi često isto nisu spremni da se evakuišu, možda misle dobro bit će oluja kao i svaka druga proći će i tako dalje. Tako da je vrlo komplikovano, a te bujične poplove koje su u Nemačkoj odnele tako puno života, to se bukvalno u pitanju su minuti. Znači, u jednom trenutku vam deluje da je sve u redu i da je to neka oluja koja je tipična, koju ste pre sretali, i jedan put sa koja je velika količina vode koja može da napuni kuću do plafona za vrlo kratko vreme i u tim trenucima je vrlo teško reagovati. Ono što je najbolji način zaštite za ovakve događaje jeste prevencija. Znači, sistemi za odbranu od poplava i za kontrolisanje tih bujičnih poplava treba da se unaprede u smislu da treba da postanu efikasni i u slučaju ovih ekstremnih padovina. Ono sve što smo mi uradili posle onih poplava 2014. Ali, eto, to je problem kako se isto ne razmišlja dovoljno daleko u budućnost, zato što najčešća rečenica koja je ponavljena posle 2014. jeste bila kako je sve vraćeno u pređašnje stanje, a ne treba se vraći u pređašnje stanje, treba da se napravi da bude još bolje i još efikasnije, zato što u budućnosti ćemo potencijalno da imamo još jače poplave, još jače kiše, tako da sistemi ne treba da se prave po standardima koji su važili u atmosferi pre 30, 40 ili 50 godina, nego treba da se pravi po standardima koje očekujemo u narednih 30 godina. Pošto kažem opet, ovo što se trenutno dešava na celoj planeti, vidimo da ekstrema ima
na sve strane. To je sve bilo najavljivano i pošto smo verifikovali, da kažem, naše prognoze u smislu da su se one ostvarile, treba verovati ovim prognozama koje danas klimatolozi, da kažem, izdaju i na koju upozoravaju. Ali zašto postoje podeljena mišljenja i kod vas u struci? Zašto imamo... U struci ne postoji. Dobro, kod hidrometeorologa, ajde da kažem. Ne, sad ću vam kažem, kada pričamo o meteorologiji, klimatologiji, ljudi koji se bave tim naukama u smislu naučnih istraživanja i koji produkuju rezultate koji su relevanti za ovo istraživanje koje se tiču klimatskih promjena, ne postoji apsolutno nikakvo dilema. Ne postoji dilema. 99,9% naučnika koji se bave problemom klimatskih promjena znaju da su klimatske promjene uzrokovane ljudima i znaju šta će se desiti u budućnosti. Ljudi koji rade, da kažem, u nekim drugim stvarima koje su bliske našoj struci, ali se možda ne bave baš konkretno ovim problemom, mogu da... Pa bave se vremenom. A znate kako, imate doktora, ali kad imate problema sa srcem, ne idete kod oftalmologa, nego idete kod kardiologa. Tako i u meteorologiji postoje. Dobro, znači ne postoji dokaz za teoriju nekih ljudi koji kažu da je ovo sasvim prirodno što se dešava i da... Ne postoji dokaz, apsolutno je neprirodno. I trenutno se planeta je toliko odlutala od te stabilne klime u kojoj je bila zadnjih 10.000 godina da se mi nalazimo trenutno u jednom potpuno novom stanju koji je nepoznat nama kao civilizacija. Da li je alarmantno? Alarmantno je vrlo. Verovatno ste možda i prenosili tu vest ovih dana da je Politico objavio jedan članak. Početkom augusta će se pojaviti najnoviji izveštaj međuvladinog panela o klimatskim promjenama. To je centralni dokument u kojem se analizira promjena klime koji izlazi svaki 5-6 godina i po tom najnovijem izveštaju sva ta upozorenja koja su, da kažem, u prošlosti isto bila iznošena, bit će sad još bolje, da kažem, podvučena i podebljena da ljudima jednostavno bude jasno da više nije, da nemamo više vremena da puno raspravljamo o tome, nego treba da pređemo na akciju i da uradimo nešto, da ne bismo predaleko odlutali u tome što su klimatske promjene, ali ako odemo predaleko, bit će vrlo teško da se izborimo sa tim problemom. U slučaju, evo, Nemačke sad je možda bude dobar primjer, znači imat ćemo toliko ekstrema i toliko problema da će jedino što će da nam preostane da idemo okolo i da krpimo rupe od svih tih šteta koje nastaju, nećemo imati prostora da se razvijamo kao društvo i da napredujemo. A da li postoji metodologija sa kojom može da se predvidi šta nas sve čeka? Da, apsolutno. Ta metodologija postoji decenijama unazad. Prve vrste tih predviđanja su rađene još 70. godina prošlog veka. Naravno, ta tehnologija napreduje. Ono što ljudi isto često zbunjuje, kako sad mi pričamo 30 godina unapred, a ne znamo sutra kako će vreme da bude, pa pogrešimo prognozu. Kad se izdaju te dugoročne predviđanja, ne predviđa se svaka godina pojedinačno ili svako leto pojedinačno kako će da izgleda, nego se procenjuje statistički, otprilike u proseku šta možemo da očekamo. Tako recimo za Srbiju, evo sad primjer, 2012. smo imali izuzetno jaku sušu, kada je prinos kukuruza bio manji za 50%. Takva suša se u prošlosti dešavala jedan put u 10 godina. Mi nismo znali koje će godina se desiti, ali očekivali smo da otprilike jedan put u 10 godina imamo takvu sušu. Sredinom ovog veka, znači između recimo 2040. i 2060. takva suša će verovatno se dešava 3 do 4 puta u 10 godina. Znači to je, skoro će da se učetvorostruči taj problem. Tako da poljoprivrednici koji su navikli da jedan put u 10 godina očekuju značajne gubitke u proizvodnji, moći da očekuju svake treće godine otprilike da imaju značajne proizvodnje i u tom smislu... Pa dobro, ali u tom smislu mogu i da planiraju. Mislim, koliko god to sad zvučalo... Zvuči jednostavno, ali je dosta komplikovano. U slučaju poljoprivrede, na primjer, jedna mera je navodnjavanje. Neki put je to relativno lako možda uraditi, ali u nekom slučaju kao što je Vojvodina, ne možete da očekujete da ćete celu Vojvodinu od jedan put navodnjavati preko noći. Treba da postoji dugoročni plan koji je jasan u smislu šta se radi, zbog čega se radi, koliko novca treba se uloži i koliko možemo da očekujemo da ćemo se zaštititi od problema u budućnosti. Tako da to što je prilagođavanje i što ste vi spomenuli jeste, to je vrlo logično. Ja isto često kažem, to nisu mere prilagođavanja na klimu, nego mere zdravog razuma. Ako vidim da mi nalazi problem, naravno da ću da pokušam da ga sprečim, ali je teško toku ljudi promeniti tu vrstu neke paradigme koja postoji i promeniti način kako oni razmišljaju da treba da se malo planira i za budućnost. Vrlo je komplikovano. Ja se profesionalno trudim da to uradim više od 10 godina. Prvi put takav izveštaj za Srbiju je pisan 2009. godine. Do danas ne postoji sistematičan pristup tom problemu da se vidi neki napredak. To se tako povremeno se desi, da kažem, neki incident, da neko kapira da treba da razmišlja možda 20-30 godina napreda, ali to su, kažem, incidenti nisu... A koliko treba da budemo zabrinuti? Ne treba da sada pravimo neku frku i da padamo u nesvest, da ulazimo u neke vrste, da kažem, blokada i takvih stvari. Pa da, ali izvinite, samo da dopunim pitanje. Zašto vas to pitam? Zato što iz nekih centara
koji pričaju o globalnom zagrevanju, imamo predikcije neke koje su smak sveta. Jeste, smak sveta potencijalno može da nastane ukoliko ne budemo promenili način kako prvenstveno proizvodimo energiju u odnosu na sad. Znači, ukoliko bismo se mi držali načina proizvodnje energije i funkcionisanja društva na način kao što to radimo danas do kraja ovog veka, na kraju ovog veka bismo se susreli sa problemima koji bi bili ekstremno ozbiljni i ne bi mogli više da razmišljamo o tome što je prilagođavanje, verovatno bi razmišljali o preživljavanju. Malo pre spomenuo ove suše. U tom slučaju da ništa ne uradimo, na kraju veka bi od 10 godina, 8 godina u Srbiji suša bila kao 2012. ili jača. Znači, u takvom svetu vama ni navodnjavanje više ne pomože. I da bismo izbjegli te scenarije, znači to nije sada situacija da je neizbješna, da bismo izbjegli moramo da uredimo određenu stvar, da bismo se zaustavili u nekim granicama u kojima možemo da se prilagođamo. Stvari se zadnjih nekoliko godina poboljšavaju. Postoji nešto, je Pariski sporazum, sve zemlje sveta su to potpisale. Ali Amerika... Nije, Amerika se vratila sad. Pa to, Amerika je izašla... Pa se vratila, jeste. I puno zemalja sveta i posebno ove tehnološke zemlje koje vuku taj tehnološki napredak, vrlo ozbiljno posljednjih godina i pričaju o tome, a i počeli su već da kažem, implementiraju te planove da do 2050. godine napuste fosilna goriva. Tu su Amerika, tu je Japan, tu je Evropska unija, tu je Južna Koreja. Kina se isto pridružila tom pokretu, da kažem, Kina planira do 2060. godine da više uopšte ne koristi fosilna goriva u proizvodnji energije, što deluje verovatno, neverovatno, jer znamo da je Kina. Indija je, recimo, pre par meseci uvela moratorijum na izgradnju termoelektrana, što je isto, da kažem, veliki iskorak. Tako da te velike zemlje, kažem, opet koji su pokretači globalne ekonomije i tog tehnološkog napretka, vrlo se spremaju i već su krenuli da idu u tom pravcu. Svi mi ostali mali, da kažem, morat ćemo na neki način to da pratimo. Pa da jeste optimisti. Pa ja jesam optimista zato što će u tom smislu da, kako kažem, u jednom trenutku će to i ekonomski da postane isplativije svima, tako da više možda nećemo pričati o tome da spašavamo planetu, nego će jednostavno struja i energija koja se proizvodi iz vetra i sunca biti jeftinije nego struja iz uglja. To isto ovde ljudima deluje neverovatno, ali u mnogim zemljama sveta je već to situacija. Lakše vam je i ekonomski isplativije i efikasnije da napravite, recimo, solarnu elektranu i jeftinije solarnu elektranu i vetropark nego da napravite termoelektranu. Tako da mnoge zemlje kreću u tom pravcu i dalje to nije u obimu. Pa to je ohrabrujuće, zato što je obično taj ekonomski moment najbitniji. Pre je on često bio kočnica, mada je i ta kočnica bila isto, ljudi isto ne znaju, ali industrija fosilnih goriva je industrija koja prima najviše subvencije na svetu. Znači, proizvodnja nafte, uglja i gasa, zato što to je proizvodnja energije je baza društva. Znači, mi da nemamo struju, to svi znamo, verovatno bi nam život izgledao potpuno naopačke u odnosu na sad. I zbog toga što je proizvodnja energije jako važna, fosilna goriva su isto bila decenijama unazad vrlo subvencionisana. I to su koristila kao neku vrstu prednosti, zato što subvencije za obnovljive izvore, o kojima se isto danas mnogo priča, bile daleko manje nego što su bile za fosilna goriva, ali je danas tehnologija proizvodnja energije iz obnovljivih izvora, iz vetrenjača i solara, toliko napredovala da su prvo tehnologije jako su pale cene. Znači, solar je pao 10 puta, verovatno, za njih 15 godina u smislu cene i danas je vrlo pristupačno. Recimo, u nekim zemljama u IKEA možda kupite solarne panele i da ih odnesete kući, malte ne sami da ih montirate na krov. To nije više nešto što je neka vrsta ekskluzive za samo neke, da kažem, high-tech. I nedostupno. Nedostupno za neke high-tech likove koje vole gadžete i tako dalje. To postaje standardni deo svakodnevnog života. To će verovatno doći i kod nas, ali kažem, opet mi imamo tu crtu da volimo da nekako kaskamo za nečim što je tehnološki napredak i često smo rezervisani po pitanju kad vidimo neku novotariju. Pa dobro, ljudi inače ne vole, boje se promjena. Pa boje se, ali postoje, kako kažem, postoje neke zemlje u kojima su ti tehnološki proboji se dešavaju znatno brže i ljudi su mnogo više relaksirani u odnosu na te nove tehnologije. To je kod nas uvek se prvo stvori neka fama, neka mala teorija zavere što se to pojavljuje, pa onda dok mi shvatimo o čemu se radi, to prođe 10-15 godina da bi mi uhvatili tu kopču. Da se vratim na poplave, da li očekujete da se ovaj trend sada nastavi? Da li negde može da dođe do poplava u Srbiji, do ovih velikih padavina? Da, rizično je ovih dana, trebamo da budemo oprezni. Počevši od večeras, u pojedinim delovima naše zemlje se očekuju prilično ozbiljne padavine, da kažem. To je sve što je recimo preko 20, pa posebno ovo preko 40 litara, verovatno se negde i preko 40 litara po metru kvadratnom, da kažem, očekuje. To je potencijalna opasnost od bujičnih poplava. U prirodnim okruženjima verovatno je manja šansa u ovoj epizodi iz razloga zato što je zemlja dosta suva, jer nije bilo dugo kiše, tako da imamo
taj apsorber, da kažem, te povećane količine padavina nam je, da kažem, ispražnjen i verovatno jedan deo zemlje je spreman da upije tu kišu, što je dobro, opet kažem, za poljoprivredu. Nije dobro što će potencijalno biti grada, pa će možda negde... Koliko će da traje? To će trajati sve do utorka, ali u gradovima možda bude vrlo opasno, pošto u gradovima naši gradovi, posebno Beograd, su dosta betonirani, tako da kad padne puno kiše, ta kiša ne postoji površina koja možda i upije, nego se to krene da sliva po ulicama, tako da treba pratiti hidrometeorološki zavod ovih dana, malte ne, da kažem, jedno, dva puta dnevno da se vidi kad se šta i gde dešava, kako se premeštaju te opaci. Lokalno možda bude potencijalno kritično, ali opet kažem, dobro informisanost o ovim situacijama je isto važna, zato što ako vidimo da je najavljeno za neki deo naše zemlje, da su najavljeni problemi, možda možemo da odložimo neki put tamo ili neko ako je nešto planirao da radi napolju, da preskoči tih dva dana dok ta situacija, da kažem, ne prođe. Je li ceo region sada će biti zahvaćen ili samo mi? Biće vrlo, da kažem, malo će problematičnije da bude na istoku Bosne i na zapadu Srbije. To će da budu regioni koji će onako da budu verovatno najviše pod pritiskom, možda čak i u Hrvatskoj, u nekim delovima Hrvatske. Tako da će ceo taj sistem sa trenutno, da kažem, koji pokušava da dođe do nas, uspeće da nekako... da se do večeras, da kažem, da probije i onda će se zadržati tu jedno vreme i pravit će, zato će nekoliko dana da imamo za redom te probleme, da kažem, sa povećenim padavinama, ali od utorka bi trebala situacija smiri i onda bismo ušli u jedan, da kažem, stabilniji period s temperaturama koje bi bile prilično niže u odnosu na sad, znači verovatno bi bile nekoliko stepeni ispod 30, što će isto dobro da nam dođe da se malo osvežimo. A od sledećeg vikenda možda ćemo opet biti tu negde blizu 30, pa ćemo da vidimo koliko ćemo iznad 30 odemo. I da li treba da očekujemo da će se leta povećati vremenski? Leta već trenutno, mi kod nas u zemlji, u proseku imamo 20 dana više kada su temperature intuitivno kao neke letnje temperature. Mi u klimatologiji takav dan zovemo letnjim danom kad maksimalna temperatura pređe 25 stepeni, jer tog dana možda budete u kratkim rukavima. Tako da svaki dan kad je 25 stepeni, iako nije leto ovo kalendarsko, imate osjećaj kao da je leto. Takvih dana kod nas u zemlji već ima u proseku 20 više zadnjih nego što ih je bilo sredinom 20. veka. Znači mi u proseku imamo to jedan mesec tog nepravog leta kada samo mislimo da je leto. I očekujete da će se taj trend nastaviti? Očekujemo da će se nastaviti do sredine ovog veka. Ako se planeta zagreje za taj još jedan dodatni stepena, verovatno će se zagrejati. Imaćemo još toliko, otprilike imaćemo 40 pojedinih godina. Sad, zadnjih 10 godina, bila je situacija kad smo ih imali recimo i 60-70. Znači, malte ne u toku godine smo imali dva ekstra mjeseca tih letnjih temperatura, kažem opet po znacima navoda. Tako da jednostavno klima postaje toplija. To otopljenje nosi sa sobom još neke probleme koje su uglavnom vezani za ove ekstreme i trebamo da razmišljamo o tome i da probamo na neki način da damo svoj doprinos. Jedna od važnijih stvari jeste da se što više nas na neki način uključi, da malo pričamo o tom problemu, da edukujemo ljude, da ljudi shvate zbog čega su neke promjene potrebne, zbog čega nešto radimo, da bismo se osigurali da narednih 30 godina spremno dočekamo to, a da izbjegnemo te najgore stvari koje potencijalno mogu da se desi još. Dobro, čini se da je svest sada mnogo veća nego što je bila. Jeste, popravljaju se stvari. Ja isto moram da kažem, u odnosu na pre 15 godina, stvari su daleko. Danas ljudima je mnogo jasnije o čemu se radi. Jedna stvar što je ljudima jasno je to što puno nas sve češće i češće priča o tome, a druga stvar je što je klima već toliko izmenjena da ljudi svojim očima vide da nešto nije u redu. Pa i čini mi se da mladi se više interesuju za tu temu. Mladi posebno, zato što je njima taj problem više gorući nego nama, jer će oni da budu ti koji će da se suočavaju sa tim najvećim problemima i to su shvatili iako su mladi. Tako da oni očekuju... Malo su besni, u tom smislu očekuju od nas da mi isto pokažemo neku vrstu akcije i dobre volje, da ne bi oni morali u budućnosti za 30-40 godina da rešavaju vrlo ozbiljne probleme. Hvala vam mnogo što ste izdvojili.